Istraživanja pokazuju da se 80% mladih ljudi bar jedan put u životu kockalo, a od njih 4% završe kao zavisnici. U zamku padaju upravo trošeći svoj novac, potom prodaju vredne stvari iz kuće, pozajmljuju novac od prijatelja i rodbine, a neretko na kraju završe i u svetu kriminala, pronevere i krađe. Reklamiranjem kladionica i posebnih igara na sreću, tvrde psiholozi, postiče se zavisnost. Šta je prvi znak za uzbunu za roditelje? Kako se leči zavisnost od kockanja i treba li zabraniti reklamiranje klađenja i igara na sreću? E, o tome razgovaramo sa profesorkom doktorkom Aleksandrom Dickov, načelnicom Odeljenja za bolesti zavisnosti Klinike za psihijatriju Kliničkog centra Vojvodine, koja nam se ovog jutra putem video linka javlja iz Novog Sada. Želim vam dobro jutro, čujete me? E, dobro jutro, pozdravljam vaši gledalci i vas. Ej, sa mnom su u studiju doktorka Olivera Sputega-Filipović, psihijatar iz specijalne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti i Jelena Manojlović, direktorka SOS centra i psihoterapeut. Dobro jutro, dobro želim jutro i vama. I istraživanje centra Nije igra pokazuju da svaki treći učenik novac od dužine troši u kladionici, da najmlađi zavisnik ima samo 12 godina, prosek godina učenika koji se patološki kockaju je 17, a skoro polovina ukupno anketiranih učenika izjavila je da igra igre na sreću. I da li imate podatak zvaničan koliko zavisnika od kockanja ima, ili bolje da vas, da vas pitam koliko vi u ovom trenutku imate pacijenata i kojih su oni godine? Moramo da kažemo da od ove bolesti niko nije pošteđen i da mi u specijalnoj bolnici u Centru za nehemijske zavisnosti imamo pacijente od najmlađeg uzrasta, kad govorimo o adolescentima, pa zatim nekog srednjeg, i imamo ljudi koji se i u penziji prvi put susretnu sa kockom. Također, to su ljudi koji su iz različitih domena socioekonomskog statusa, obrazovanja. Ali su ovi adolescenti, ti najmlađi, je li ovo o čemu pričamo, kladionica ili šta je u pitanju? Najčešće kod adolescenta jeste upravo kladionica i to je ono sa čim oni počinju. Dobro. Koliko ima kartona za lečenje zavisnika od kocke u Vojvodini? Što se konkretno Vojvodine tiče, odnosno klinike za bolesti i zavisnosti, ne mogu da kažem da se puna osoba javlja da traži pomoć. To je još uvek jedno granično područje gde ljudi dugo sebi laskaju da nisu zavisnici i da oni svakog momenta mogu da prekinu. Naime, taj doživljaj moći nad nekom zavisnošću je često ono što stvara problem. Koleginica navodi podatke ko su uglavnom zavisnici koji se javljaju. U Novom Sadu su to uglavnom osobe srednje životne dobi, negde od 30 do 40 godina, a razlog zbog čega se javljaju je najčešći finansijski faktor. Malo imamo osoba koji dolaze i prepoznaju svoj problem u smislu da ne mogu da se suprotstave, da zanemaruju ostale obaveze, da nisu adekvatni u porodici. Uglavnom se javljaju pritisnuti od strane porodice zbog dugova koji su napravili. I mi u ko zna koji put dobijamo podatak da porodica, bez obzira koliko je star član porodice, reaguje tek onog momenta kada osete da finansijski nešto nije u redu. A šta se dešava do tada? A šta se dešava do tada? Jel se zanemaruje to kao, ma šta, kao otišao je u kladionicu, uplatio tiket, misli dobit će, ajde, klinac je, treba mu para za džeparac. Jel se tako pristupa tome? Upravo to. Znači, dosta dugo roditelji uopšte ne prepoznaju da imaju problem i da odlaze u kladionicu. To je jednostavna oblast o kojoj oni ništa ne znaju. Problem jeste porodice sve više što nema potpuni uvid gde im članovi provode vreme, posebno deca. Mladi, znači, u kladionice odlaze tokom školskog odmora, odlaze nakon škole ili jednostavno preko online aplikacija ulaze... Ma da, danas im je dostupno sve, ne mora ništa da planira kad će da ode. Ranije je to bilo mnogo drugačije. Da. Jeste, mnogo drugačije. E, kažem, onda kako priča napreduje, tako deca počinju da izostaju sa časova, to su možda prvi apeli, i počinje da fali novac,
I tu roditelji opet prave grešku, a to je što kreću sami da rešavaju problem. Oni donose odluku da deci pomognu, prave dogovore za koje uopšte ne znaju koliko su beskorisni i tek kada drugi, treći put primete da je ozbiljan problem u pitanju, odnosno da ne kažem novac, onda se javljaju za pomoć. Ok, jasno. U SOS centru koliko ima onih koji su zatražili pomoć? Za 16 godina postojanja SOS centra svake godine sve više i više ljudi se traže pomoć. Recimo ove godine do sada smo imali 47 pacijenata ili klijenata. Od njih 47, njih 32 je bilo uzrasti od 21 do 25 godina. I dobro, od trenutka kada zatraže pomoć, šta je potrebno da se uradi, kakvi se koraci preduzimaju i koliko traje odvikavanje, leče. Kako da sad zovemo ovo? Kako da formuliš? Proces odvikavanja. Odvikavanje. Koliko traje odvikavanje? Proces odvikavanja je individualni i zavisi od procene. Znači, na prvim konsultacijama zajedno sa klijentom i njegovom porodicom, jer je neophodna porodična podrška u cijelom procesu odvikavanja, utvrđuje se stepen patologije i psihološki profil samog zavisnika i na osnovu toga se kreira program koji je adekvatan za njega. S tim da imamo jedan uslov koji je bitan za svakog našeg klijenata da bi ušli u program odvikavanja, mi koristimo poligrafska testiranja. Ona su kod nas obavezna. Poligrafska? Da, zato što su kockari poznati po tome da su u akutnoj fazi svoje bolesti i da lažu, manipulišu, kradu i ostali, da bi se tačan iznos dugova, prvenstveno to u početku, saznao, koristimo poligrafska testiranja jer su oni generalno najveći okidač za vraćanje u kocku. I Batut je pre, ja mislim, pre tri godine istraživanje Batuta je pokazalo slične rezultate. Šta se to dešava? Zašto je poslednjih godina u porastu broj onih koji se kockaju? Šta je ključni razlog? Pa uvek postoji više razlog zašto se razvija bolest i zavisnosti. Znači, jedan od glavnih stvari jeste dostupnost rizikofaktora. Jel možemo kada pričamo o ovome da pričamo kao o izdvojenoj sferi, da ne tretiramo to kao drugi? Jel uopšte se može na takav način govoriti? Kada govorimo samo o kockanju. Samo pričamo o kockanju danas. Pričali smo i prošle i preprošle nedelje o narkoticima i o svim ostalim zavisnostima. Kada pričamo o kockanju, a i po čemu je ona specifična? Pa specifična je upravo po tome, ali negde je slična kao ostale bolesti i zavisnosti, to je ono što sam htela da kažemo. Ali kada imamo jednu sredinu gde je dostupan veliki broj rizikofaktora koji utiču na bolest, to svakako pomaže da se bolest razvija. Kada govorimo pre svega o mladima, oni od svog najranijeg doba se danas susreću sa kladionicama i kockarnicama gotovo na svakom koraku, što negde se ne stvara doživljaj da je to nešto opasno. Čak naprotiv, dete kada vidi objekat koji je svetleći, negde ima svest da je to nešto zabavno, liči mu na igronicu, onda nakon toga uključi televiziju, tu je isto nešto što je dozvoljeno i non stop imamo reklame koje afirmativno govore o kockarnicama i kladionicama. Ako zatim u svojoj sredini ima roditelje, to je vrlo važno, koji pokazuju takav obrazac i model ponašanja, onda mu je jasna poruka da je to nešto što je vrlo socijalno prihvatljivo. Takođe, mnogobrojne javne ličnosti i sveta sporta takođe afirmativno govore o kockarnicama i kladionicama i onda se tu negde stvara svest kod dete da to uopšte nije opasno. Če misli na javne ličnosti što reklamiraju, što su u reklamama, dobro? Jeste, i onda tu kod deteta stvaramo jednu sliku da je taka vrsta zabave, a detetu je u tom uzrastu, uopšte svakom detetu je potrebna zabava, nešto što je vrlo prihvatljivo. Da, ali kako smo mi sad došli do toga kada kažete, ok, imamo ovde rezultate da desetogodišnjaci već su imali kontakt sa kockom. Pre nekoliko godina, odlično se sećam, je takođe se bila podigla velika prašina u javnosti oko toga da se mladi kockaju da idu. Zar nije u kladionicama zabranjeno da dođete, da uđete ispod 18 godina? Znate šta, zakoni su jedno, a ono što mi vidimo u kliničkoj praksi je nešto što je drugačije. Ja ne kažem da se zakoni i norme ne primenjuju u svim situacijama. A izgleda se ne primenjuju kad imate da desetogodišnjak ide da uplati tiket. Ne primenjuje se dovoljno, zato što znamo da klađenje i kockanje nije dozvoljeno do 18. godine, ali mi imamo pacijente koji dođu sa razvijenom zavisnošću, ne govorim čak ni onima koji rekreativno, kako bi oni to nazvali, povremeno odlaze, dođu sa 17. i 18.
godina, što znači da su oni našli način da tu u kockarnicu i kladionicu uđu. To je jedan dobro razvijen sistem preko starih ljudi kojima oni uplaćuju novac. Znači, oni su saučesnici u tome. Oni su saučesnici u tome, a ono što je isto dovelo do gubitka kontrole posebno poslednjih par godina je svakako mogućnost online klađenja ili kockanja. Jer više ne morate ni da ulazite u kladionicu. I gubimo tu kontrolu nad decom posebno, jer imamo slučajeva da deca uzimaju lične dokumenta od svojih roditelja i samim tim mogu da pristupe i da dobiju svoj nalog. Aleksandra, da li... Zapravo da vas pitam... Izvinjam, ako mogu samo da se nadovežem na koleginicu. Ajde. O tim uslovima i faktorima koji dovode do razvoja i uopšte pojave zavisnosti. Ja sam upravo hteo i da vas pitam koliko nam doprinosi to što su nam pored škola, negde imate da su odmah pored škole kladionice, a negde ako nije pored u neposrednoj blizini. To sigurno da nije dobro i sigurno da doprinosi. Izazovi postoje. Međutim, ne možemo se mi uvek pozivati na izazove i ne možemo uvek pozivati zakoni. Zakoni su skroz ok, ne primenjuju se i to treba svakako kontrolisati. Ali ono što je po meni osnovno, to je da se stvori jedna društvena svest. Ne bi to bilo tako da mi zaista imamo dobro razrađene sisteme edukacije, obrazovanja, i onda bi i pored izazova mladi mnogo lakše prolazili. Evo možda... neki primer, mi imamo mostove, imamo višespratnice, pa se niko ne boji i ne sprovodimo zakone da je zabranjeno skakanje sa zgrade, što je isto jedan oblik neadekvatnog ponašanja. Ali ja ne znam, ja moram da vas prekinem. Ja moram da vas prekinem i da kažem da ne mogu baš da se složim sa vama, zato što ne znam da li ste uspeli jutros da gledate, imali smo opet temu vršnjačkog nasilja. I mi pričamo decenijama unazad, evo bar 15 godina poslednjih pričamo o tom nasilju vršnjačkom, ono je u porastu. Imali ste samo u poslednjih mesec dana 4 šokantna slučaja koji su dospeli u javnost. Uprkos fenomenalnoj platformi koja ima od pre nekoliko godina Čuvam te, gde svako ko ne zna kako može da se nosi u toj situaciji, može tamo da se edukuje. Znači, to nije dovoljno ispromovisano. Rade se brojni pamfleti, materijali, ali to ne daje rezultate. Ja sad hoću da vas pitam, čime vi nas uveravate da će ta edukacija promeniti svest kod njih ako im je sve dostupno i ako se već stvorio jedan modus navike? Prvo, da bi neko uopšte imao želju bilo što da menja, mora da ima jako dobru informaciju. Pored te dobre informacije, mora da ima alternativu. Ako neće odlaziti u kockarnicu, ako se neće kockati, time imati uzbuđenje koje je mladima neophodno u tom uzrastu, posebno uzrastu adolescencije ili tu negde već od 15, 13, 14, 15. godine, onda će on moći da bira i odabraće nešto što će biti bolje. To što kažete je vršnjačko nasilje, to je druga tema, to je opet odraz nekog društvenog trenutka. Što se tiče ovoga, što se tiče konkretno zavisnosti, naša svest o zavisnostima generalno je jako niska. Vi još uvek imate među profesionalcima raspravu da li je zavisnost od alkohola bolest, da li je zavisnost od droga bolest ili bezobrazluk, da li je kockanje bolest. Mi krećemo od fundamentalnih da ne postoji edukacija, ne postoji svest, a posebno za mlade ne postoji alternativa na koji način bi oni trebali da provode slobodno vreme. Ne mislim uopšte prebacujem krivicu bilo kome. Ali kako ćete da promenite tu svest, samo molim vas, kako ćete da promenite tu svest ako ste i sami malo pre, ja mislim vi baš da ste rekli, da je jedan od razloga da neko hoće na taj način da, zbog toga što nema, da zaradi neki novac. Vi njemu ne možete promeniti svest ako je on krenuo ciljano misleći da će uplatiti 100 dinara da dobije 1500 dinara. Kako ćete mu tu promeniti svest? To je upravo to što vam govorim, dati alternativu. Alternativa trebaju da budu neke, recimo, ne mogu ja sad ovog momenta vama da kažem, recimo neke društvene aktivnosti, neke sportske aktivnosti koje bi bile daleko pristupačnije, koje bi bile daleko jeftinije, koje bi se šire mogle sprovoditi. Gde bi mladi dobijali neku svoju gratifikaciju, gde bi dobijali nešto što nije isključivo vezano za 100 ili 1000 dinara. To je sigurno nešto što bi mladima popunilo njihovo vreme. Bilo koja aktivnost, i ne mora uvijek ona biti bazirana na novcu, može njima dati zadovoljstvo, a mi smo to zaboravili.
Ja moram da podsjetim da smo mi u naše vreme, slobodno vreme, provodili mnogo drugačije. A to je ipak neki društveni, da kažem... Jesmo i upravo kad pričate i o tome smo jutros govorili, u školama smo imali sekciju ovu, sekciju onu, van nastavnu aktivnost ovu, pa je bilo 10 na van nastavnih, ne znate za koju ćete da se odlučite, a danas nemate ni jednu u ponudi. Da. Upravo to. Da. Vas želim da prvo, je li kockanje danas socijalno prihvatljivo? Ajde da krenemo od toga. Apsolutno, jes, socijalno prihvatljivo. I evo, kada prođete, ja u svojoj ulici, koja uopšte nije Tugačka ulica, imam dve kladionice. Tako da i pune su. I ulaze tamo i mladi i stari, i muško i žensko. I ono što me iznenadilo, igrom slučaja, pre nekolikog vremena sam završio bila je neka proslava u kazinu i slučajno sam ušao da vidim, ja mislim da je bilo 70% žena koje su kockale. Da, žene duže kockaju, perfidnije kockaju, mnogo teže se odlučuju za lečenje. Kao kod svih bolesti zavisnosti. Žena će mnogo teže da prizna da ima problem, jer to je negde društveno neprihvatljivo da žena bude zavisnik od bilo čega i duže krije svoje patologije. I dobro, ako kažemo da je kockanje socijalno prihvatljivo, to nam je već u startu veliki korak i prepreka koju moramo preskočiti kako bi krenuli ka putu rešavanja ovog problema. Ali mi sada evo imamo, u toku je svetsko prvenstvo u fudbalu i gleda se, navija se, ali nije ostalo sve na tome. U sve to kocka se. Kladi se, da. Kladi se, kako god. Da. I šta mislite, posle ovih mjesec dana, da li će se osjetiti ove učestalosti od mjesec dana i ove fudbalske groznice, da li ćemo osjetiti mi i groznicu klađenja? Apsolutno. Pogotovo što je neizvesnije svetsko prvenstvo, što više iznenađenja ima, tako više kockara jače igra i tako jače se kladi. Tako da apsolutno će biti povećan broj zavisnika, to jest ljudi koji se obraćaju za pomoć. Zavisnika ima pa ima i generišu se novi, mladi, pogotovo tih 13-14-15 godina, ali ta deca se generalno ne javljaju na lični, roditelji ne prepoznaju da postoji problem. Upravo što je koleginica rekla, da se tu pokušavaju sami da reše problem tako što će vratiti dugove, kazati ga na ovaj ili onaj način, ukinuti čeparac i ostalo. Da. Kad igra prerasta u zavist? Ono što je vrlo važno da pre kada, kažemo šta je kad se razvije zavisnost, da mi reagujemo dok se zavisnost još uvek ne razvije. Zavisnost možemo definisati da, znači, kockar nastavlja da igra, iako vidi štetne posljedice u svim domenima njegovog funkcionisanja, znači u ličnom, porodičnom, socijalnom, gubi kontrolu nad sopstvenim ponašanjem. Ono što je važno, kao i za svaku drugu bolest, što je pre otkrijemo i što je pre rešavamo, time će i posljedice biti manje. Tako da za sve ove koji nas danas slušaju, mislim da je jako važno da shvate, ako govorimo i o odraslim osobama, kada vide da više vremena provode nego što su planirali, kada vide da su ranije možda išli povremeno sa društvom, a sada često idu same, kada vide da više troše novca nego što su planirali da potroše, to su ključni znaci kada treba da se jave, jer su i onda naše terapijske mogućnosti veće. Kako ima ona jedna izreka kod kockara, siguran sam da ste čuli, možda ja neću sad pravilno interpretirati, kažu nije majka klela sina što se kockao, nego što se vadio, je li tako? Jeste. Pa to je neki njihov doživljaj da će oni sa kockom izaći iz problema, to je začarani krug. Prvi početak je ta neka žudnja za dobitkom i to je ono što ga drži u tome. Nakon toga postoje razni mehanizmi koji se stvaraju, kojima smo pričali, kao što je manipulacija i negde kockar prvo manipuliše sve što se odnosi na nivo kockanja, a zatim manipuliše, da kažem našim jezikom, laže i na druge sfere, ali ono što trebaju da razumeju saradnici, odnosno porodica, da je to deo bolesti i da time što ćemo ih osuditi u tom trenutku, što nećemo imati kapacitet da ih saslušamo, što ćemo to pridodati nekoj njihovoj lošoj osobini, poruku. Ali koja je popravljiva. Nepopravljiva, što nije tačno, nećemo moći da im pomognemo. Vrlo je važno kada vidimo da neko možda ima problem. Kada govorimo i o deci, odnosno adolescentima i o starijima, da imamo razumevanja, da imamo kapacitet da ih čujemo i samim tim ne osuđujemo i pomognemo. Da, i evo ja imam još jedno pitanje za sve vas. Profesorka, prvo vas želim da čujem. I šta onda? Kako sprečiti
reklamiranje i igara na sreću i kladionica, ali vi ste i pre 30-40, pa i ono doba Zlatne Jugoslavije, imali ste loto, loz, ne znam šta je sve već bilo, i to je bilo na neki, to su bile igre na sreću i to se vrlo reklamiralo, ali nismo imali ovo što danas imamo. Tako je, naš problem danas je što je prvo granica spuštena ka mlađim generacijama i ka mlađoj populaciji, to je jedno. I drugo, što sve više ima situacije da zavisnost izmiče kontroli. I ranije je bilo zavisnika, i ranije je bilo ljudi, Božo Pup, kako je još naš poeta opevao, ali, kažem, nije bilo u ovom broju. Što ovo stvara, to je, što dovodi i povećava broj, to je s jedne strane zavisnost i strast koju stvara kocka, a sa druge strane i iluzija da će se ostvariti finansijska dobit, što je opet problem današnjeg vremena. Na koji način to izregulisati? Pa jedno od svakako po meni najadekvatnijih načina, to je stalna kampanja koja bi se vodila. To su dobre emisije. Razmišljamo o današnjoj emisiji koju evo vodimo i ovom razgovoru. Ovo bi trebalo da bude u terminu kada mladi gledaju televiziju, ne toliko samo roditelji. Danas 5% mladih nije upalilo TV i poslušalo ovaj prilog, a to je njima namenjeno. A mladi su uglavnom danas na YouTube-u, njih televizija i ne interesuje. Tako je. Znači, prići mladima, razgovarati, pričati o tome na jedan način koji oni mogu da shvate, sprovoditi nekako generacijske edukacije, a sve ovo ipak pooštriti nekim zakonskim regulativama koje moraju biti usklađene, primenjene i sankcionisani oni koji to ne primenjuju. Jasno, jasno. Hvala vam. Šta kažete vi? Apsolutno slažem sa profesorkom, ali ja bih dodala, recimo, pošto mladi koriste to što ste rekli YouTube, TikTok i ostale, ja bih tu uvela, recimo, kampanje u tom segmentu, tom internet segmentu, pošto deca, to je omladina, ne gleda televiziju. Da, ali šta da radimo sa sprečavanjem reklamiranja kladionica i igara na sreću? Kao što recimo na kutiji cigareta piše da pušenje izaziva bolest zavisnosti, ako imate, ne znam, bolest zavisnosti nikotinsku, obratite se stručnom licu, tako treba i kampanja da ima za kocku, da ne bude sitnim slovima napisano, tako da to bude opet... Ali mislite da to što piše na kutijama da je povećalo broj ljudi koji traži lekarsku pomoć ili možda ide na sistematske preglede preventivne kako bi trebalo? Ja se zaista nadam da je povećalo. Nisu baš nešto tu sjajni rezultati po tom pitanju, tako da... Šta kažete vi? Pa postoji razlog zašto je zabranjeno reklamiranje i duvanskih proizvoda, zašto je ograničeno reklamiranje alkoholnih proizvoda, tako da se ja nadam da će doći i dan kad će biti zabranjeno ili barem limitirano reklamiranje kockarnica i kladionica. Mislim da je svrha cele ove priče da ne tražimo sad odgovornost niti krivca ko je tu kriv. Mislim da u ovome treba sistemski da rešavamo, porodica pre svega, jer ona je ključ, od nje sve potiče, zatim obrazovni sistem, nastavnici, oni su tu da nam puno pomognu, posebno kad govorimo o mladima, kada nam skrenu pažnju na nešto, treba nekako da reagujemo. Zatim, naravno, zdravstveni sistem, mediji. Jasno, svi smo učesnici u rešavanju tog problema. Hvala vam na izdvojenom vremenu, profesorka, hvala i vama.